A mi sada idemo na ulice Beograda, gde nas čeka kolega Jovan Dostanić, da vidimo kako izgledaju ulice. Malo je prohladno, da li je svanulo i šta nas to očekuje tokom dana. Jovane, dobro jutro. Jutro još nije svanulo, ali moram da kažem da je jako hladno. Trenutna temperatura je 4 stepena i zaista imamo osjećaj kao da smo negde na planini. Meteorolozi kažu da nas najveće dnevno očekuje oko 13 stepeni. Čeka nas takođe mestimično oblačno, ali posle podne i nešto vedrije vreme. Što se tiče dešavanja u Beogradu, juče je zvanično počelo svetsko prvenstvo u boksu koje će trajati do 6. novembra. Beograd i Srbija će ugostiti preko 600 takmičara iz preko 100 zemalja, tako da za ljubitelje ove borilačke veštine imamo jako lepe vesti. Što se tiče ostalih dešavanja, moram da vam napomenem da je juče po našem vremenu sinoć završena trka Formula 1, gde je dominirao Max Verstappen ispred svog ljutog rivala Lewisa Hamiltona. A takođe, danas Institut za transfuziju krvi organizuje jednu veliku akciju davanja krvi koja će trajati od danas do 31. oktobra. Svi naši sugrađani moći će da vide autobus za davanje krvi širom beogradskih opština, a i širom gradova Srbije. Tako da Institut za transfuziju krvi poziva sve zdrave ljude da daju krv koliko su mogućnosti. Mi ćemo se danas javiti sa nekoliko lokacija, pokušati da ispratimo neka od dešavanja u našem glavnom gradu. Još jedan mali savjet, toplo se obucite i mi vam želimo prijatno i dobro jutro. Aleksandra.